Da vidimo šta smo sad to uzeli. Evo je kesa. I šta je tu unutra? Duks. I kakav to duks? Pa eto. Na leđima. Kao pliš, pogledaj. Evo je cena. 22.923. Oko 150 evra duks. Šta vi kažete? Vam se sviđa ovaj duks? Evo. Sa druge strane. Čak i tu piše Icewear na rukavu. Pliš. Pišite kako vam sviđa ovaj duks. Stavite like ili dislike i komentar.